I dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo menjati ulje na auto. Ovo je prvi put da ja sam sebi menjam ulje na auto, jer prvobitno moje zanimanje je automehaničar za koje sam išao u srednju školu, ali igrom slučaja nisam nastavio da se time bavim. Ali zadnji put pre, ne znam, 16-17 godina na praksi smo menjali ulje, radili, i to na praksi sam bio baš na kamionima, nisam na automobilima, ali svakako sve to isto, samo je tamo još i teže. Uglavnom, mnogo puta sam hteo, ali nikad, da imam neku rampu kao što sam ovde napravio. U stvari, ovo sam napravio bio za traktor, ali evo, može da se improvizuje i za auto. Ovde se može vidjeti da je nagib bio malo jači, a točkovi su bili malo i mokri i nije mogao da se popne skroz. Tako da malo ću to modifikovati, ali u svakom slučaju sam uspio da uradim posao. Evo, možete vidjeti kako to dalje izgleda. Ništa posebno, ništa teško, samo je bitno da vam bude pristupačan filter za ulje, da se može odvrnuti. I on po nekom pravilu bi trebalo lako rukom da se odvrne. Prvo se ispusti ulje, ima jedan šraf, otpusti se, izađe ulje i skine se i filter. Kad se to iscedi, vrati se šraf i stavi se filter i posle se polako dosipa. Ujedno, kad se radi ovaj, da kažemo, mali servis, menjaju se i filteri ulja, goriva i vazduh. Kod ovog modela auta, to je 55 kW fokus, 1.8. Filter goriva, se kaže majstori, ne menja tek na 100.000. Tako da, i zadnji put kad sam ga menjao, pre prošli veliki servis kad je rađen, nije bilo uopšte potrebe, a ne znam kad je pre toga menjan. Ali u svakom slučaju sa time sam miran. On se jako malo komplikovanije menja, zato njega i ne diram. Filter vazduha se jednostavno menja i on je jeftin i dobar je da uvek svež vazduh ide i unutar auta i u motor. Filter ulja se steže rukom i odvija se rukom, znači ne ništa jako. Jedino ako je pretegnut, pa onda kad se odvija, postoji alat i za to. Ali kad se zavija, samo se lagano s rukom dotegne. U ovaj model auta staje čitavih 6 litara je stalo. Obično nešto bilo oko
malo manje od 6, ali ovdje je stalo čitavih 6 i lepo na maksimum da bude na kraju.